ja očekujem da će izbori za predsednika biti u što kraćem roku od dana kada se oni zvanično i raspišu, a mislim da je januar mesec, prvi mesec kad to realno može da se desi, posebno imajući u vidu trenutni stav da će lokalni izbori biti odvojeni od predsedničkih, matematički gledano i lokalni treba da budu do kraja marta meseca ako se zakon ne promeni, što znači bi predsednički bili u januaru, a lokalni kraj marta.